Posle teškog sudara, dva potpuno uništena automobila. Iz jednog izlazi živ i zdrav markantan zgodan muškarac, a iz drugog izvlači se potpuno nepovređena lepa zgodna plavuša. Žena iz smrskanog automobila vadi flašu vina i kaže: "Ja, pa znate, ovo je Božja volja i naša sreća. Mi se moramo upoznati i nazdraviti za naše buduće prijateljstvo." Odmeri nju muškarac, pogleda, pomisli: "Prava cura za njega, odlična prilika, zgodna, lepa, pametna." Uze on flašu vina i nazdravi. Kada je malo gucnuo, vrati on plavuši flašu i kaže: "Izvinite, a vi nećete nazdraviti, a?" "Ja, pa znati, ja bih sačekala policiju."